Sa porastom temperatura tokom letnjih meseci, vatrogasci imaju nešto više posla. Na nivou srednjeg Banata dostupna su 24 vatrogasna vozila, od čega su tri predviđena za rad na visinama, jedno je tehničko vozilo, a ostala su vatrogasne cisterne. Branislav Milosavljev, komandant vatrogasno-spasilačkog bataljona u Zrenjaninu, kaže da je to sasvim dovoljno i da su spremno dočekali period žetve pšenice kada je opasnost od izbijanja požara nešto veća. Što se tiče vatrogasno-spasilačkog bataljona Zrenjanin, kompletna raspoloživa tehnika je na raspolaganju, kao i ljudstvo koje se svojim redovnim aktivnostima priprema za naredni period. U ovom prilikom apelujemo na građane da ne pale poljoprivredne ostatke i smeće, da ne bi dovodili sebe i okolinu u opasnost. Ukoliko ipak dođe do požara, podsjećamo sve građane da je broj vatrogasne službe 193 koji je na raspolaganju 24 sata. Kompletna trenutna tehnika je u ispravnom stanju i sa ovim brojem ljudi koji trenutno raspolažemo smatramo da možemo da odgovorimo na sve vanredne situacije koje se mogu desiti kako u žetvi, tako i u svim ostalim redovnim situacijama. Prošle 2014. godine zabeleženo je 576 intervencija na teritoriji koju pokriva vatrogasno-spasilački bataljon u Zrenjaninu. Možemo reći da je 2014. godina bila godina sa manjim brojem intervencija u odnosu na prethodni period. Sami znamo da je bila kišovita i nadamo se da je svest građana uticala na to da taj broj intervencija bude manji. Međutim, imali smo one velike zimske nepogode i poplave na teritoriji cele Republike gde smo mi bili kao bataljon aktivno angažovani. U ovom vatrogasno-spasilačkom bataljonu rekli su nam da imaju korektan odnos sa organizatorima žetvi. Svim subjektima koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom kao i mesnim zajednicama iz Odseka za preventivnu zaštitu Odeljenja za vanredne situacije u Zrenjaninu poslata su rešenja kojima se obavezuju da formiraju štabove, naprave planove zaštite od požara, da kontrolišu poljoprivrednu mehanizaciju kao i skladišta žitarica. Inspektori Odseka za preventivu svakodnevno su na terenu i kontrolišu sve učesnike u žetvi.